Mene stavre, ne mi je jasno. Kako možda bide neko je skržav? Ne mi ulaza u glavu i gotovo. Što bre treba ima da ti ulazi ili da ti iskače bac sa stojko? Ima si takvi ljudi skrže. Ima i poskržavi, da znaješ. Pa to je ti zbor, be. Zašto ljudi ne se opušti, be? Ne se razveseli, be? Pa jedan put se živi, be, stavre. E, to je si greška da ti kažem. Jedan put se samo umira, a svakdan se živi. Ima bre ljudi, vodim si red, kako mene, stiskam si se. Da se stiskam? Da. Nikad ne sam se stiskaja i ne sam bio skrža, be. Pa ti kude mene znaješ i što je bilo za novu godinu, be? Ludnica. Ajde, more. Pa ludnica, ne li, u Demirhisar ili u Bardovce tamo, od kude ja sam kude tebe? A be, ne teraj šegu, stavre, ozbiljno ti vikam. Ti znaješ i kako je bilo ubao kude mene za novu godinu, be? Ljudi opušteni, veseli, radosni, a be, pijev, pušiv, igrav, jedna muzika, ječi. Znam, znam, čuja, cel noć imaše glasna muzika, što sam cuva? Pa to je otkud je mene išlo, stavre. Vraćam. Ama ljudi, ti znaš i što je, jedenje, pijenje, pijev, puši, veseliv se, pa ja gi otvoru jedno vreme džamovi da si izloftiram. I što pravi kad otvoriš džamovi? Isto pijev, pušiv, igrav, doduše, pomalko igrav, poviše se tresem, ladno beše. Ladno. Ladno letoska pod ladovinu, srk zima vrestu, deno pa se stojko, zašto klademo? A jedenje? Jedenje? Jedenje i pijenje puni, a stali be, možeš i samo da jedeš i da piješ. Možu? Ama ne si mi vikaja, koji ti beše na gosti, a? Pa na ženu ovu i novu, rođaci, podaleko mako rođaci, oni si doneseva i jedenje i pijenje, ama takav si veša dogovor, stavre, koje što si jede i pije da si donese. Bre, bre, a ti što dade? Kako što dade? Pa ja dade prostoriju za doček, be, za novu godinu, malko nije. I ne si skržav post, bre, ama si se pretrgnaja, bre. A to je što negi te rada se sobulov i da nosi presobuću, a? A to je? Do duše. Zima po 100 denara od čoveka, za tepi si pranje. Ma ne je mnogo, što? E te i pa vikaš ne si skržav, a ti što bre, ić nemaš tepi si. Ta be, kad te veselje jako, koj ti gleda tepi si be, pa ti. Jako, jako, Boga mi sluša, ja cel noć negde do 5 sabajle ti se deo. A be, oni saka sva da sidem još u jedan, ladno otvoreni džamovi. Nego, ja gi pušti kućenje, oni odmah kad dojdeo, i posle dok da gi priberu, bit na pet. Ete, ja vikam domaćini, ne si skrže, da. Aj ovako što vam vikaš tako je. Da te prašam, evo na primjer, ti da imaš dva stana. Bi li mi daje jedan na mene? Da imam dva stana. Jedan na tebe obavezno i to je te, pogolja. A da imaš dve avta, daje li mi jedno avto na mene? Dve avta da imam? Da. Jedno, i to je to i žuto, novo to kje ti ga dam. Za tebe jedno sigurno da imam. A da imaš dve kilo rakiju, daje li bi mi jedno kilo rakiju na men? E, toj ne bi ti daje. Zašto? E, pa zato što imam dve kilo rakiju. Ete. Ete, i posle vikaš nesi, skržli si. Ja skržli? Da. Kako bi skržli? Pa jedan stan ti dade be, i to je pogolem be. I avto ti dade, to je poubavato. Skržli.